narod iznad nas. Oni prave put. Biće asfalt skroz gore, gore imamo krst. Aha, dobro, znam da je krst. Preobražen taj za krst. Do krsta i da spuste od ovde negde. Međutim, ova deonica, to je ostalo još vrlo malo da se spojite. Čekaj, tebi je isto dalo da. Vama, vi tražite ovde, ljudi koji ste ovde, da imate blizinu puta od grada, kilometara, pa ne ovo je 300-400 metara. Tako je, tako. Ali 7, ako ide gore pa se vraća... Da, da. Sve vi se, od kad je ovako? Pa ono, zet kako su krenuli 7-8 godina. Mi ne možemo da uđemo normalno u posao. Kad su počeli da grade pune. A zadnje godine... Koliko vas ima gore? Ima... Dosta ljudi me zvalo. Ima nas jedno 30 koji su bili aktivni do pre 3-4 godine. Vidim i automobile tamo parkirane. Da. Ima koji smo aktivni, ali ostaje još nas 5-6 koji dolazimo svakodnevno. Da. Znači, ja mogu da obećam ove. Evo, to sam teo da vas pitam. Ja mogu da obećam da ću maksimalno se založiti da pogledam ljudi. Da pokušamo da rešimo ovaj problem. Ne mogu da garantujem 100%, ali ću da imam tu obavezu. I da kontaktiram ako treba i Puteve Srbije, i Koridori 10, i našu lokalnu samupravu. Pa ako nema, neće oni da rade, da vidimo šta mi možemo da radimo kao lokalna samuprava. Okay. To je vrlo malo ulaganje, a ljudima, pa i meni znači isto kad pođemo ovde, bilo ko da pođe. Šta što da idem gore kad mogu da prođem ovde. Pođeš za Poljsku državu pa da. Ideš preko Prokosa. Tako da, pa je ono preko Male Krsne. To mogu da obećam, javno obećavam i preko vašeg portala, preko svega da se maksimum doradim. Da pomognem da se ovaj problem reši. Verujem. Ja drugo ne mogu da kažem. Da. To je. Hvala lepo. A kad dajem reč, ja to... Sevi se, ste zadovoljni. Preneste vašim komšijama. Da. Evo ga još jedan ide. Da. To je komšija. Prskao da sam... Ja još ne prskam, ne mogu stigni da prskao. Radimo tu smo svakodnevno, nas par tu koji još uvijek pokušavamo da... Pozdravite vaše komšije i kažete Vidojko Panajotović obećao. Preneću svima, nema problemu uopšte. Maksimalan napor ću da uradim da... Evo ga komšija. Komšija, dobar dan. Dobar dan. Pričamo o ovom putu i vi idete okolo. Moja bicikla je kod one kuće. Okolo pešice. Evo, bicikla mi je tamo kod tunela. I onda? Ostali put. Pešice. Kako znam? Ne možete ovde nigde. Podzemni prolaz. Gde ne pričamo, kroz kanalizaciju idemo. Kroz cevi? Kroz cevi od kanalizacije. Evo, tu idem pa onda kroz cevi od kanalizacije. Pa koliko široko to? Pa široko je, nije širino. To kao u filmovima. Pa nije u širino, nego visina. Kako se zovete? Kostić, Dragoljub. Šta je ovde bilo nekada? E, to nije moj komšinuk, ja sam tamo. Dobro, znate šta je bilo ovde? Molim? Čumina česma. A, pa dobro, to... Česma je bilo. To je istorijska uspomena Pirotska. Znam. E, ja, ali ne pamtim staro. Put onaj je vodio do Čumine česme kroz... Odavno, tako je. Drugi put je vodio. Evo, to je od nas. Ja ne mogu dugo da pozavim. Na potezu je... Da vidimo da li možemo, tako je. Vjerujem da će biti tako. A u interesu i meni i mojih komšija. Hvala vam lepo.